Dobar dan svima. Otvaram 16. sednicu Skupštine opštine Smederska Palanka. Mi smo završili 16. sednicu Skupštine opštine Smederska Palanka. Sazvali smo je po hitnom postupku iz prostog razloga što, kao što znate i vi, a naravno i građani su upoznati sa tim, mi smo kao lokalna samouprava zaključkom Vlade Republike ušli u reprogram za struju, znači to su dugovanja koja su nasljeđena i koja su konačno, da kažem, došla na red da se regulišu, to jest da uđemo u reprogram što se tiče same električne energije, mislim konkretno znači na sve javne ustanove, na preduzeća, na škole, na mesne zajednice, znači na sve korisnike koji su bili direktni ili indirektni korisnici budžeta, tako da ova skupština sa tim razlogom i sazvana, znači da bismo uspeli da sprovedemo to u delo. Mi smo bili sa jedne strane ograničeni već 5 ili 6 godina nazad, imali smo savete mesnih zajednica koji pre svega nisu održavani, imali smo VD predsednike kojima je već odavno istekao mandat s jedne strane, a s druge strane zakonski nismo mogli da raspisujemo savete mesnih, to jest izbor saveta mesnih zajednica, zato što zakonski oblik samog saveta je takav da bi se održao jedan savet, izborni savet mesne zajednice, ta mesna zajednica ne sme da bude u blokadi. Tako da kroz jedan onako da kažem težak period smo prošli, i obzirom što se tiče samog rukovođenja mesnih zajednica, nije lako rukovoditi mesnom zajednicom u VD statusu, jedan čovek, imamo dosta seoskih mesnih zajednica koje su teritorijalno velike i naravno proporcionalno broju stanovnika tih seoskih mesnih zajednica, te mesne zajednice zahtevaju da savet čini 10, 12 pa negde čak i 15 ljudi, i mnogo je lakše kad imate na mestu toliki broj ljudi i kada svi zajedno oni se dogovaraju i vode brigu i sa svojim predlozima idu ka lokalnoj samoupravi, nego kada to radi jedan čovek. Ali, nažalost, to je tako, obzirom da celu našu situaciju, koja je u proteklih nekoliko godina se odvijala, koja je u ovom trenutku dosta bolja i što se tiče samog budžeta, znači, ono što je najbitnije, svakako je tačka vezana za savete mesnih zajednica, to je za postavljanje novih ljudi u savete mesnih zajednica, to će zakonski, da kažem, onako kako je to regulisano odlukom o mesnim zajednicama, to je član 67, to su sada poverenici, znači mesnih zajednica kojima je mandat oročen na godinu dana, to su ljudi koji će u narednom periodu pomagati pre svega meštanima u svojim mesnim zajednicama, naravno u kooperaciji sa lokalnom samoupravom. Zbog čega smo ovo uradili, opet da bi pojasnio građanima, znači da bi smo ušli u reprogram, nama sad u ovom trenutku saveti kojima su istekli mandati prosto zakonski nisu validni za potpisivanje bilo kakvih reprograma za struju. Naravno u dogovoru i sa Trezorom, u dogovoru i sa, to jest u predlogu naravno i državne revizije, a naravno i uz njihovu saglasnost, mi smo se dogovorili da novi poverenici budu oročeni na godinu dana, nakon toga ćemo svakako raspisivati izbore za savete mesnih zajednica, ali ono što će oni u narednom periodu svakako raditi je na tome da se što pre, znači da se što pre oni oforme kao status poverenika i da mogu, znači da nadalje rade u samim mesnim zajednicama, obzirom da ćemo ovim reprogramom za struju sada sve mesne zajednice na teritoriji opštine Smederska Palanka konačno posle skoro 10 godina odblokirati i da će ti sada poverenici mesnih zajednica konačno moći da rade konkretno poslove samih mesnih zajednica. Tako da ovo je jako bitna tačka koja je doneta, naravno po hitnom postupku iz prostog razloga što je to tako moralo da se desi da bismo nastavili dalje sa samim reprogramom za struju, a naravno i sa profunkcionisanjem konačno svih mesnih zajednica na teritoriji naše opštine. Tako da siguran sam da ćemo u narednih godinu dana videti potpunjenu drugačiju sliku što se tiče naših seoskih mesnih zajednica. Gradske su tu nekako blizu, pa mnogo više one prosto tako i prirodno
uspevaju da odrade nekih stvari, ali naravno one seoske mesne zajednice koji su malo teritorijalno udaljeni od grada, prosto zahtevaju mnogo veću pomoć nego što je to do sad bila. Tako da, eto, kažem, to je jedna od najbitnijih tačaka, naravno, sem nekih izmena što se tiče nekih upravnih odbora, ovo je, da kažem, jedna vrlo, vrlo važna tačka koja nama sad nadalje daje mogućnost da konačno funkcionišemo kao status poverenika mesnih zajednica, a naravno, opet se vraćam na to, a sve zbog toga što reprogram za struju koji smo potpisali zaključkom vlade, koji iznosi 1.200.000.000, će konačno biti validan kada sad ovi statusi poverenika mesnih zajednica prosto dobiju svoje pečate i kada oni mogu da raspolažu samim budžetom mesne zajednice, koji ćemo mi svakako gledati da on bude što veći i da svakako ono što je najbitnije, naši sugrađani vide korist od svega toga, a to je da njihov život bude bolji nego što je to do sada bio.